Y por eso yo no acabo de hacer un video de la semana de Anime War. Ok, crecemo. Io c'è... Ostavit ću vam link u deskripciji, opa ovo je malo preglasno. E tako, ovo se igra na telefonu inače. Let's go. Ja sam Madara trenutno. E, let's go, evo ga. Imate i moći. Na play prodavnici skida, tako samo ukucite anime var, pokazat ću vam sliku igrice i što obodno instalirajte. Jeste čuli? Ili zapravo laka, moj skor je 100. Susano. Kunaija. Haj. Heha. Vidjet ćete šta koji likovi rade. Ovog treba da ubijete, udarite dva puta. Ovo ste reportuje, gledajte to. Op, op. Udarite ga ovako i morate odmah sledeći da ga udarite. Gle. Opa. Prvo ćemo u ovom videu da pređemo rekord. Ovi mali ljubitelj su jako brzi. I bam! Pra, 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 pra. Gledaj to. Ha, bum. E, svi li ovu ženu? On ima trozubac i ovo radi. A, na, na, na. A. Pe. Da. Da, da, dođe malo. Ovo je bilo... Let's go. Idem iz... A, dođe malo. Strpite se samo još... Ne, samo još ništa. Be. Dam. Tra. O, da. Na, regenerisao sam se. Jednače, reći ću vam za šta koji napitak služe. Ovaj crveni je za snagu, a ovaj... Ne, dobre. A ovaj beli vam omogućuje da sve moće budu opet otključene. Bam. Inače, probat ću u ovom videu da skupim dovoljno kojnica da kupim sljedećeg lika. I ba. Pokazat ću ga kog lika želim trenutno da kupim. Pa da. Pra. Tak, tak. Tako. Tan, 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 bam, bam, bam. Kje? Susano. Susano ima 4 ruke, pa može udari sa 2 ruke na levo i na nesu stranu. Tan, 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 tan. Bam, bam. Inače, ja mislim, ne znam koliko puta morate da ubijete ovog zelenog, ovog debelog. Moj brat kaže da treba 5 puta, ali iskreno ne verujem u to. Hoćete li da pitam brata da li će snimati s nama? Bajo, da li će snimati s nama? Da li će snimati neke igre s nama? Pa ne, pitam ovako, da li ćeš ikad, teti? Hoće. Dakle, da snimat će Paja s nama. Bam. I dođe vola. Pa je ona, šta se upravo desilo? Onaj debeli koji baca kao Rasengan, ne znam šta je. Bacio je Rasengan, izbacio mi iz Susanoa. Rekord 81, bili smo blizu. Da, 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 da. Malo sam bolesan, kao što vidim. Ali imamo kog lika možemo da kupimo ako imamo dovoljno. I mi imamo... Pa, još malo, nekih 1157 mi još fali. Bit, bam, bam. Gdje je moj fon? Uuu, ste vidjeli, bacam ovako gunaj, samo ovako random i pogodio sam ga. Malo sam, to je bolestan, stala sam, ne malo, jesam bolestan. Tarararararara. Ako Zoran dođe i vidi te opet za telefonom, ti si na grebuciju. Tan, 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 tan. Za njegov, na tvojom telefonu mora na svoj da ide. Izvijem te, pričam za mom bratom. Be.
Recite mi u komentare kako vam se sviđa igrica. Želim da čujem vaše misli.